Iz moje zbirke U svetli dan, u kojoj predstavljam rusku saravnu poeziju, već sam pročitao jednu pesmu posvećenu Dariji Dugin. Preveo sam još dve pesme koje nisu ušle u zbirku. I ovo današnje čitanje ću posvetiti tim pesmama. Dakle, smrt Darije Dugin je izazvala veliku reakciju, ne samo u medijima, nego i ljudi koji su pisci, i to ozbiljni pisci. Pesme su bile trenutna reakcija, ali u mnogim slučajima to nije bila reakcija nekakvih pisaca koji su, ili pesnika, koji su prosto želeli slavu, prolaznu. Da se uhvate za trenutnu, jel, jednu tragediju koju je za opštu pažnju, pa da skrenu pažnju na sebe. Ovde zaista imamo činjenicu da su njoj pesme posvetili i ljudi koji su afirmisani, ozbiljni pesnici, i napisali dobre pesme. Ja sam tri takve preveo i pročitaću ih. Znači, ponovo ću pročitati pesmu o Dariji Duginoj, koju je napisala Ana Dolgareva, poznata, odlična pesnikinja, koja je prevođena kod nas, posle zbirka koju je prevela Radmila Mečanin, izdao Gramatik. Ova pesma je novija, naravno, nastala je vrlo brzo, jedna od prvih, možda i prva, posle smrti Darije Dugin. I ona je možda izazvala najveću reakciju. Ja sam je preveo na ovaj način. Ruska smrt je nebo deva odlazeća, svetle pletenici u gromke avgustovske kiše. Prva čaša za otadžbinu, druga za pobedu i nek ne bude treća, jer nepomenutih čeka još više. Ispijmo četvrtu za ogenj svet i svet i svi skupljujući i svi skupivši hitac. Ruska smrt, svetlokosa deva besmrtna, sa srpom mesečim izlazeći nemilosrdni žetelac. Sada ću pročitati i dve zbirke koje zbog vremenske ograničenja nisu ušle u ovu zbirku, premda zaslužuju, ali objavljene su na nekoliko mesta na internetu, uključujući da Iskru, časopis Emira Kusturice, pa možete ih tamo pročitati. Ja ću ih pročitati sada na glas, kako umem. Prvu pesmu je napisala je Katarina Sadur, ozbiljna spisateljica, afirmisana, ćerka klasika, živo klasika savremene ruske književnosti i Nine Sadur, ali i sama značajna autorka. Ovako glasi njena pesma. Zlatna će postati krv u svetlu poslednjeg Armagedona i na presto pobede Ruske svoje devojački život, ćer za oca, otac za slovo, prinela si bez žaljenja. Sada je sve samo sen, a pred tobom samo jedan put, uvis. Zlato i plavet suze matereti, olovo i oganj vapa i dece i očeva. I na tvojom Rusijom ustulom, koji mnogi od nas, u jarastom plavetnilu silazi Arhangel Mars. Sljedeći je Matvej Razdeljni. On je uglavnom prozni pisac i blizak krugu oko Zahra Prilepina, deo tog kruga. Njegova pesma glasi ovako, nema naslov, osim što je posvećena Dariji Dugin. Umrla je, a ja pomisli da živeti se može, čuvati eksploziva ciglene garaže, angelu u telu što odreće se ploti, mrtvaci kosti ne mogu samleti. A misao smrti je ko isprazni lak, na novim Reichstagom novosovjetski flag, mrtav se ne podiše, a podiće se mora, u pravoslavlje prešavšeg primitivnog stvora. Sa likom Vladimira Iljića na grudima odsećim ruke sa svastikom svima. Te ruke što suncu teže rađuju tminu, ruskom udracu ubiše ćer rođenu. Toliko za ovu priliku posvećeno Dariji Dugin.